jutro, dobar dan, dobrodošli. Ako ste se sada priključili, dosta toga ste propustili, ali ne brinite, možda ste se uključili u pravom trenutku, baš kada treba da vidite, čujete i da gledate ovaj, kako lepo priča jedno mlado, ljupko, lepo, talentovano ljudsko biće koje je pola to, a druga polovina je trending. Devojka satkana od trendinga, raskošnih vokalnih sposobnosti i neodoljivog šarma sa nama u studiju Mahrina! Slavim, znači, kako ide, divlja cela mahala, slavim sa budalama. Slavim sa budalama, divlja cela mahala, mahala, malaha, mahala. A ja sam mislio kao mahala. Mašala. Mahala. Ja sam tebi mahala. Ćao Mahrina, kako si? Odlično sam. Da se pogledam. Ajde, danas sam u tom tenizerskom vajbu. Antivimbledonskom, rekli smo. Da. Što je antivimbledonskom? Pa zato što na Wimbledon moraš biti sav u... Belo. Da. Dobro. Da. Okej. Tako da super sam. Kako ste vi? Tako da super sam, kako ste vi? Mi smo odlično, drago mi da si tu, dogovaramo se 96 meseci da dođeš. Pa dobro, evo 96. sam došla. Da, i evo konačno imamo priliku da s tobom porazgovaramo i to nema boljeg trenutka nego sad, zato što treba pričamo o dve pesme koje su izašle pre par dana, a treba da najavimo i neke projekte koji su budući. Pre toga sve, da te pitamo... Kako je biti stalno u trendingu? Kako je to? Znači, jer smo mi ukucali na Google, pošto neke riječi na engleski ne znamo, onda koristimo prevodilac. Onda smo ukucali kao engleski, srpski, stvariš kao i ukucaš trending i ono prevodi Mahrin. Da. Pa znate kako, baš mi smorilo više da budem stalno u trendingu. Da, kao, napravila sam sad tri loše pjesme, uskoro će izaći, baš su loše. Namjerno sam napravila tri loše. Očekujemo ko 1000 pregleda. Da. Tako da ovaj... Kako uvek odabereš hit, čoveče? Bez zezanja, sad ozbiljno te pitam. Pa imam ja taj njuh za hit. Mislim da retko koji izvođač ima taj njuh za hit. Nije sad da pojem po izvođaču. Pa nemaju šta sve snimaju pojedini, nego eto. Da, ali ima par izvođača koji baš znaju da najnjuže. Aha. Bravo, svaka ti čast. Ja se dosta pitan za pojedine, kako je moguće da je neko tebi ovo prodao? Šta ti je rekao, brate, da... Ali opet ima nekih hitova, kad bi vidjela samo tekst, kao rekao bi, brate, znaš, znam da neko donese taj tekst, nije bitno koji reći ti posle, ali, znaš, ima čudnih tekstova, da su postali hit. Dosta čudnih tekstova. Lažem, ima 80% estrade zna da nanjuši hit. Da me ne bi posle hejtovali. Jeste, kako si preračunala sad? Ako ne i 95% estrade zna da nanjuši hit. 95% estrade zna da nanjuši hit. Ali neću da ga kupi. Ali neću da ne kažem sad, cela estrada zna da nanjuši hit. Čestitamo ti pesma, sad ćemo da pričamo otkud, šta, kako, gde, koliko, zvuk je top, nema greške, ko nije čuo, čuće za koji sekund. Slušamo pesmu Mahala, ili Mahala. Mahala. Mahala, ćao, zdravo, brate, ja sam tebi mahala dok sam se dobro povodila. Čućete i vi, vraćamo se za koji minut u studio i razgovaramo s Mahrinom upravo o ovoj pjesmi. Hej, kao me. Duge noći, poput Sibira, a tvoje oči su gladne, nemaju mira. Glede se žile, punje mjesec ti sa psima, jo čisto 10 rela crna kolatina. Ti dovoljam, blokiram broj. Da pored tebe je običan klon. Zamišljaš mene dok spavaš sa njom. Džin, driver, tonik u pogledu žar. Imam u torbi da isprazim bar. Pokreti moj i ti oduzmu dah. Svaki te slomi, zar nisi ti jak? Klub je pun, miriše skandal. Tim gust je kao magla, lud je ovaj Balkan. U svakoj ženi vatra. Rođen dan mi, svako večer da mi tek u ponoć kreće. Ovaj grad mi broji greške, al' one tugu leče. Divna cela mata.
Znači ovo, pogledajte tamo, idemo na YouTube-tu, Mahrena, Mahala, svaka ti čast. Hvala. Ja ne znam šta ti kažem, nekako sam ono, sve čekam da izađu Selma Hayek i Antonio Banderas, brate. Aha, kao Latin. Nešto me ubacilo me u taj neki invite. A opet ima malo ljudi, kad si zapivala ono trenutku bugarske babe. Mislim, to ono, ja to volim, taj malo etno neki moment, to sve, ima svega, ima čak i ove trube. Svaka ti čast. Ima svega, i repa, u prvoj strofi je repa, i svega, i posle etno i refren malo, malo balkanski. Ono, malo da se slomi neka flaša u glavu. Slomi neka flaša. Kaži mi, molim te, svaka ti čast, prvo čestitamo ti, u treningu si normalno, to je logično. Moramo da kažemo ovom momku koji ti je slomio srce, jeste on jedan bednik, ali da nije bilo njega, ne bi bilo ni ove pesme. Ne bi bilo ni Mahale, tako da, tako? Hvala mu. Kogod daje. Da. Kogod daje, hvala mu na svemu. Zahvalit ćemo mu se svemu. I evo, mašamo, ko što si mu ti mahala. Mahala. Reci mi, sinoć si proslavilo malo, jeli? Ne, se slavilo sa budalama. Pa, malo si svaki izašla, dan rođena. Sinoć. Svaki dan rođena, da. Četiri ti rođena, jebote. E, hvala također. Jesi danas rođena? Yes. Pa danas ti je rođena. A ja sam mislio da je juče bio. Ne. Ne, sutra je rođena. Sve najbolje i vama, da vam se sve željice ostvari. To je tako će biti. Sinoć si slavilo, kako reaguju ljudi, šta ti kažu? Su zadovoljni? Ono, neki tvoji bliži prijatelji i to. Mislim, oni su je čuli verovatno davno, ali... Pa bliži prijatelji i slušaju najviše. Aha. Zato ne treba bližim prijateljima to slati ranije, nego tek tada. A ja volim svima da pošaljem. Ali zato ti onda oni nabiju i sad preglede. A ovako su oni oslušali, ti bi imala još jedno milion pregleda. Da nisi ljudima ranije puštao. Misliš, a nema toliko prijatelja. Ali vidi, ja volim i fanovima da pošaljem deo pesme pre nego što iko čuje na društvenim mrežama. Nije ti dugo bilo, ljudi su te se zaželeli? Pa ja sam njih. I ti si njih. I evo odličnog načina da ih malo razmrdamo. Sjajna jedna pesma. Poslije ćemo da preslušamo i koje boje. Hoćeš da nam ispričaš malo što se ovdje desilo, sad si nam rekla jedan interesantan detalj snimanja, pretpostavljamo trajalo spota ceo dan. Bilo ti je u nekom trenutku već ono kao bila bez energije i povratila si se u život. 13-14, pa voda, samo voda. Samo voda. Da, samo da voda i trening. Mora da se hidrira i onda se odradi spot kako treba. Da. Dobro, ti si u nekom tom sportskom izdanju. Da li... Znači, samo da kažemo ljudima još jednom, nemate spot kao Mahrena zato što ne pijate dovoljno vode, a voda čini čak 70% našeg tijela, tako da koristite vas. Da. Tako je. Vrati ruku slobodno, brate. Ajde, ima stavi tu. Edo. Mahrena, ćemo da kažemo još nešto o pesmi. Šta se događa? Koje boje? Pa ne, o... Koje boje zvuči dobro na šatrovački? Koje boje? Ništa, izvim. Dobro. Ajde da pustimo! Ajde da pustimo pesmu! Ajde da pustimo pesmu. Ne, ajde da popričamo o ovome. Šta se... Bacila se neki zavodnički ples. Mislim, nije to karakteristično za tebe, ali... Umahali? Pa da. E, pa javljali su mi se neke kolege. Aha. I bili su fazono, ti ne znaš da igraš, kao, kao super, super si ovo izvukla. Jer ja stvarno, ja sam antitalent za ples. A te kolege znaju da igraju, ili tako? Oni znaju da igraju. Oni svako večer slave s budalama i igraju predobro. Aha. Ali, ja sam išla mjesec dana na časove plesa i zaista sam se potrudila oko koreografije, tako da na kraju je ispalo super. Nemoj da pričaš da niko od nas nije provalio, da nam je ovo super izgledalo. Meni je stvarno ovo isto izgledalo. Pa meni je super izgledalo. Ja bih pustio ovo još jedno, neka ide ovako dok mi pričamo. Je li ima nekih anegdota sa snimanja, da bi se desilo nešto neobičajeno? Kako ti inače teče taj neki snimajući dan? Jer se raduješ tome, jer te to smara? Ja uživam dok snimam. Meni je uživanje i snimanje spotova i nastupi. Kad god mi jave da imam neki nastup, ja sam presrećna. Jedva čekam. Tako da, iako je naporno nekad jer se snima preko 12, 13, 14 sati, i stvarno bude u jednom trenutku naporno svima, ne samo meni, ali to je deo svakog posla, mislim. Mora biti neka teško. Da. Je li imaš neki nastup u skorije vrijeme? Imam u XO u Beogradu sad 18. aprila. 18. aprila, devojka, dođite, da, XO Mahrena, 18. aprila. Nešto mi zvuči baš onako lepo. Imaš neke pesme, ti si fantastična, pričamo malo pre dok smo gledali onaj prilog pre nego što je krenula emisija i sad kao šta se dešava dalje i ona spominje kako ima neke dve pesme koje izlaze i ulazimo, hvala, sad ćemo ovo da prekinemo da bismo otišli na njen Instagram.
ulazimo joj na Instagram i ona kao, joj, da, imam pesmu, izlazi za dva dana. Hoćeš da najavimo pesmu koja izlazi za dva dana. Da, izlazi pesma za dva dana sa Erminom i mislim da će to biti apsolutni hit, onako prava letnja pesma i mislim da će ljudima da se svidi. Zove se... Zove se... To je bilo dobro. Da. Zove se Dilema. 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 Dobro, da. Ajde da otvorimo i zvuk ovdje da čujemo parče Dileme, da vidimo kakva je to priča. Jel, ovo je dosta dobro čovječe. Mislim, nisam ovo očekivao malo pre kad si nam izrecitao ovo, nisam očekivao će biti ovako. Sjajno. Kada? Znači, 11. jeli? 10. 10. Za dva dana. Ma! Za dva dana, tako je. U sklopu IDJ Fresh projekta. Aha, dobro. Izlazi ta pesma i mislim da će baš da polude ljudi. Baš će da pokida, baš će ljudi da polude. Veliki pozdrav iz Erminu, nju gotivimo. I pozdravljam ovom prilikom, naravno, pa kada bude ovaj, eto, možete... Jo, puštate moje storije. Da, ću gledam svoje storije, što si ovo radila? To mi je redovna rubrika. Jo, sinoć, imam par zanimljivih storija. Dobro, ovo je... Ne, to preskoči. Ovo, reći, dobro, eto, zahvalim se. Ne bih da se hvalim, ali hvala. To mi je dosadilo. Šta gledamo ovdje? Ništa, to je moj sound. Aha. A sad ćeš da vidiš nešto jako zanimljivo. Dobro, može dalje. Može dalje, dobro. Aha, mislim smo dobro. Ove koje boje. Dobro. Da. Izašao kviz s Erminom. Dobro. I... Dobro, Sandri je rođendan. Dobro, srećan rođendan. Srećan rođendan. Idemo. I sad kreće... Čekaj polako da... Sad kreće zanimljivo. Da uradimo i sad kreće priča, jeli? Sad kreće priča, pazi sad. Aha, dobro. Znači ništa, styling čista desetka, jeli? E, pazi sad. Dobro, idemo. Aaaa, veliki pozdrav iza Borislava, čekaj, moram čuješ šta priča. Moraš da čuješ ovo. Zašto me svi pitate koja ti je omiljena salata? Kada sam sto puta miliona rekla... I sljedeća story. Svako u svom okruženju ispravili ono što je pogrešno. I pogrešni ljude... Nikada neću naučiti da se u skadarliju ne ide u štiklama. U štiklama! I dva smo sveta različita. Dva smo sveta različita i posljednji story za večer. Posljednji story, sluša se koje boje i to. Bravo. Fantastična stvar, znači provod je bio majestralan. Znaš šta, Boki i ja uvek kad izađemo imamo neku foru. Ili recitujemo zašto me svi pitate koja ti je omiljena salata ili da smo svako u svom okruženju. I onda nam bude baš dobar provod. To vam je kao neka mantra i neki ritual. Kao fudbaleri kad izlaze na teren pa poljube. Svaki ima nešto svoje. Razumeš, svako ima neku svoju. Da bi izlazak prošao kako treba. Tako je. Ja, na primjer, volim da kada radim emisiju da bi prošao kako treba, Candy da ne nosi čarape. Tako je, ja ne nosim čarape, ovo sam sad ove morao sam kratke, ali inače ne nosim čarape. Danas, obuk, ali dobro. Ne, ne, uskoro sam posao, ne nosim ni patike, ali kao... Mahrina, hoćemo da poslušamo koje boje? Može. Hoćemo? Može. Dobro. Mogu ja i da otpevam. Hoćeš? Može. Ajde, otpevaj nešto malo, nećemo... Da, bismo se borili da si ti jedna od tih pjevača koji znaju da pjevi. Da. Navikli smo, znaš, navikli smo, nema ništa uživo. Nemoj da se ljutiš, mi smo već i prestali da nešto... Tako da ne pitamo, znaš. Ajde, nešto nam otpevaj. A da pevam uz ovo ili koja pa... Ne, ovako otpevaj malo nešto, šta hoćeš, opustit ćemo da pogledamo ovo. Aj, razmisli šta hoćeš dok čujemo ovo. Ajde, ovo tako. I onda da čujemo nešto drugo. Ti smisliš da ćeš nam pevaš? Ajde da čujemo, ja ću da smislim šta ću da pevam. Ajde. Šta mogu da pevam? Kažu da je zvezda, malo naivan jer misli Mahri ništa ne zna. Kaže kako sad u klubu više nema mesta, idemo do njega, sviđa mu se moja pesma. Ma važi. Kada krene stigo taksi šta će mi ti jao jao, jasno je ko dan kako na mene je pao pao. Dao mi je jaknu i pred mene je ostao stao, krenuo da me poljubi i ružu mi je dao dao. Da si znao kako fino umem ja da odem, ne javi se više.
više nikad znam sve tvoje fore. Možeš bolje jer mnogi se za mene bore. Ide jedno pitanje i bit ću tvoja sve do zore. Boje koje boje, misliš da su mili oči moje. Gde si gleda, priznaj, bit će lakše odmah za oboje. Reci nešto lepo kako nove mi duše mi stoje. Slaži nešto, kaži ili oči neće biti tvoje. Za razliku od tebe ja uopšte noćas nisam bila. To tebi nije dobro, ne znaš gde ćeš od promila. Da si mi se svidao, uopšte nisam krila. Da vas omađijam, za to uvek imam stila. Tako nestvarno, sve kao s filma. Ušte mene zanima, tvoga tata firma. Nemoj da mi kvariš bajku, kakva si kretenčina. O svoje ime sa dodirima, nemoj samo rečima. Kada krenem stigo taksi, šta će biti jao, jao. Jasno je ko dan, kako na mene je pao, pao. Dao mi je jaknu ispred mene, je ostao, stao. Krenuo da me poljubi, ružu mi je dao, dao. Da li si znao kako fino umem ja da odem? Ne javi se više, nikad znam sve tvoje fore. Možeš bolje jer mnogi se za mene bore. Ide jedno pitanje i bit ću tvoja sve do zore. Boje koje boje, misliš da su mili oči moje. Gde si gleda, priznaj, bit će lakše odmah za oboje. Reci nešto lepo kako nove mi duše mi stoje. Slaži nešto, kaži ili oči neće biti tvoje. Za razliku od tebe ja uopšte noćas nisam bila. U tebi nije dobro, ne znaš gde ćeš od promila. Da si mi se svidao, uopšte nisam krila. Da vas omađijam, za to uvek imam stila. Tako nestvarno, sve kao s filma. Uopšte mene zanima tvoga tata firma. Nemoj da mi kvariš bajku, kakva si kretenčina. O svoje ime sa dodirima, nemoj samo rečima. So fresh, so clean, tako dobro, tako sveže, Mahrina, koje boje. Ima još jedna pesma, izlazi jedan moj duet. Stani, tebi izlazi 10 pesama na mi, 10 žanara. Da, da, ima još jedna pesma, izlazi za 20 dana. Jedan mnogo jak i neočekivan duet. S kim? Muški vokal je u pitanju. Znači, nećemo reći s kim. I bit će totalno drugačiji žanr, nešto što niste do sad čuli od mene, ali pesma je ludilo. To se sad setila ovog trenutka. Sad sam zato se što setila. I ovo, i ovo ima mi još dve baš... pesme koje izlaze u septembru. A pre toga će u junu da izađe još jedna. Znači, 10. sada izlazi pesma. Eto što nije odgovarala, 96 meseci ona snimala pjesme i sad samo... I sad samo, to je to. Bravo. Da. Svaka ti čast. Velika si, velika si kraljica. Šta smo rekli, XO sada naredni? XO 18. 18. Dobro. Za ostalo ono, Instagram i to nek te prate, a? Pa tako, u maju ću imati jedan nastup u Beču, jedan u Bosni za sad, pa, ćemo, pa ono što bude ja ću najavljivati. Bravo. Kako zoveš onaj deo od hleba, onaj početni? Kora. Ne, ne, onaj... Ne, nego... Kad si seča ono prvo što izdeš, kako to zoveš? Korica. Pa dobro, jeste, okej. Okay. Deminutiv od kora. Kraj hleba. Kraj hleba. Krajka. Krajka, pa to, da. Krajka. A što, što ne si mi to pitao? Ne, nego ima 6-7 naziva i više čak. A za, što si me pitao to za krajka? Pa zato što ima 6-7 naziva, to sam pričalo početka. Kako vi zovete ovaj deo hleba i onda ide ruba, papuška, čoša, obrajak, puntica, krešnik, čoša. Krešnik, nisam nikad čuo. To nije korica, da, mi to zovemo krajka u Ivanjici. Krajka. Da. Koliko ima otprilike do Ivanjice? Odavde 200 km. Ne, ne, otprilike do Ivanjice. A otprilike do Ivanjice ima 10. Skontala sam, ja da se prevarim. E, dobro, meni ova pjesma možda nije bila na prvu da ćeš je ti izvoditi. Čekaj, ja ću ovo da pričam malo ome, šta želiš da nam poručiš ovom pjesmu? Koje boje? Da. Pa da ne gleda tamo gde ne treba. A. Ili, čekaj, kako to da ne gleda tamo gde ne treba, kad je sve bilo zapravo, ono... Zapravo, ovo je test, koje boje su mi oči, aha, da vidim da li znam. A šta ako je daltonista? E, a mi smo to radili sa... Mi smo to radili sa pojedinim parovima i koji su bili tada po 6 mjeseci i 7 u vezi, tako? Nešto dugo su bili u vezi, nije ni bitno, ali su živjeli konstantno zajedno 24 sata, smo bili u jednom zatvorenom prostoru i nisu znali da pogode oči. Dobro, ali tvoje boje... Još pogotovo tvoje koje ja ne bi znao, sad gledam oči da mi pitaš koje su boje, ja ne bi znao da kažem. Kako da definišemo tvoje boje? Koje su boje oči? Pa gdje si gledao, priznaj. Šalim. U spot je bio. Meni su oči pored mora plave, kad nosim zelen, neku zelenu majicu su mi zelene. Tebe, znači treba svuda voliti i da menjaš garderobu i da vidimo, jel? Da, malo su žućkaste, sive, super, plave, zelene, tako. Kameleon boje. Kameleon. Koje hoćeš. Koje hoćeš. To je dobro, znači šta god da kaže, on je promašio sutra. Pa to je to. Osim ako ne kaže brown, onda je baš zagribio. Onda je dao pamet. Okej, ništa, eto, očekujem nas divne stvari. Kad si ti u pitanju, ti već danas treba nešto da radiš, jel imaš neke obaveze?
Pa, idem na put. Idem na put, odlučila sam to pre sat vremena. Aha. Tako da za sat vremena ja idem. Hoćeš da kažeš gde? Pa, idem do Budimpešte. Odlučila si pre sat vremena? Da ideš do Budimpešte. Jel generalno tako živiš, kao ono, kako ti dune kao i radiš Pa hoće? Kako dune, tako uradim. Aha. Mislim da, ne znam, tako se osjećam slobodno. Aha. Znaš, recimo sad, mada, znam da imam neke obaveze tu, ali imam i tamo neke obaveze, pa će to sve da se iskenduje, ali. Spojilo se lepo i korisno, ali? Spojilo se lepo i korisno. Dobro. Daj neki savjet, Za tenis. Za tenis, da. Pa ništa. Je li backhand ili forehand? Mogu da dajem za forehand, pošto backhand ne znam baš najbolje, ali forehand, znači, samo lepo zamahneš i... Samo lepo zamahneš. Ide. I to ide sve. To ide, brate. I budeš u top 8. Top 8. I onda u top 8 i top 15. Na VTP listu. Šta je VTP? Ništa. Volim te puno. Šta je VTP? Ne znam, brate. Ima VTP radio. Dobro, sad sam malo glupa, ajmo dalje. Nećemo, ideš u Budimpeštu, lepo ćeš se provesti, uživat ćeš. Ja mnogo volim Budimpeštu. Jel imaš ideju što ćeš da radiš tamo, kako ćeš da provodiš vreme? Pa imam nešto poslovno da odradim, ostatak vremena ću sama malo da švrljam. Da šetiš, da švrljaš. Pa da. Sjajno, mnogo nam je drago zbog toga, mnogo nam je drago što to čujemo. Ovdje ćemo da opalimo follow. Jel treba ljudima, hteo sam da te pitam još neki savjet, onda si ti rekla za tenis. Ne, hteo sam da te pitam da li imaš neki savjet za neke mlade ljude koji, znaš, svi se bave muzikom, retko ko je mahrina. Da imaš neki savjet kako da, ono, ali sad naravno, okej, i ono, sledite svoje snove, nemojte da odustajete i to, ali kao neki konkretan life hack ili trik, šta bi mogli ljudi da urade koji ulaze u svet muzike i na koji način da se probiju? Ono, jesi pobedila algoritma, kako si ti uvek u treningu? A moraš malo, ja mislim da mora malo tu da bude i ta srećna zvezda. Mora malo i univerzum da tu, da umeša prstiće. Ali svakako da, ono, standardno, upornost, vera u sebe, mislim sad da se ne ponavljam, to sam govorila 100 puta, ali stvarno jeste tako. Treba da veruješ u sebe. Recimo, mene je dosta ljudi isputavalo na početku. Ne možeš ti to, bavi se fonom koji si završila, ostavi se muzike. Ja nikad nisam htjela to da prestanem i uvek sam, ako ništa, bar sam radila akustične svirke, 3-4 godine. I nakon toga sam izdala i prvu pesmu i prijavila se za IDG show. Tako da, samo nikad nisam odustajala. Ali ne mogu da kažem, stvarno je bilo teških trenutaka kada ono, sam bila fazono majit, odustaću. Ali nikad nisam to stvarno mislila. Da, bravo. Svaka čast. Lepa priča, hvala. Majke. Nisu vidjeli ljudi, čekaj moment, ajde. Nemoj da me otpraćuješ sad. Ne, hoću da vidimo. Daješ loš primjer. Evo, ovako se zapravo. Daješ loš primjer. Loš primjer o mladim. Šta se dešava na TikToku? Na TikToku? Pa ništa. Snimaju se ljudi. Jel izbacuš klipove, jel snimaš? Si aktivni dalje. Pa... Jo, ima. Mislim, ja na TikTok ne ulazim, nemoj da mi zamereš, zato ja to nema. Pitam. I on ga, znači, ne ulazim zato što, ono, nekako, nisam se pronašao. Ja platform. Ne gledam TikTokove nikad. Dobro, e. Znaš, ne gledam TikTokove. Samo svoje. Samo svoje gledam tako, po 100 puta. Na dobro. I kad ih izmontiram, kao? Čak ne, i kad nego, ih izbacim, kao? Ne, nego ja sam u fazonu, Marina, imaš TikTok, uđi na TikTok, snimi TikTok. I onda se tako održavam. Podsjećaš samo sebe. A samo tako kao plivam. Nekad malo potonem, nekad isplivam. Ali ide. Da. Ide. Osjećam se kao da sam u kafani nekoj i sad sedimo i pijemo i ćaskam. To je tako i treba da se osjećaš kad smo kod kafane. Ja ti želim da ovo bude ne samo ono, znači da bude, da uđe i u kafane. Pa, mene su ove trube posjetile na jednu od najslušanija je bila su je Makis YouTube-a od Milice Todorović. Nemoj toći? Mislim, nije me posjetila, ali imam i tu trubu pa se sjetio toga, nema više na YouTube. Zato što sam skoro gledao kao... Pozdrav za Milicu. Pozdrav, veliko. Gledao sam skoro 5 najslušanijih pesama kao na Balkanu i onda me čudilo što nema nje, pa sam zato tražio kao i nema. A imala je 700, ne znam, miliona prema što tako ne radi. Mahrina,
Nećemo da diramo, sve si nam rekla što hvala treba. Hvala puno na hvala pozivu. Doći ću i opet sutra, Banoću. Vrati sutra, izbudim. Kad se vratiš iz Budimpešte, dođi. Sutra ću ja iz Budimpešte pa ću se vratiti. Šta, nije to e, a možda se javiti iz Budimpešte sutra? Može. Pa može. Ako bude tamo, da preko Vibera. Može. Ajde vidite da provedite kako mi je. Može, odlično. Zvaćemo te. Idemo da poslušamo još jednom ovu pesmu za kraj. Vas volimo i pozdravljamo. Vidimo se nekom drugom prilikom. Mahrina kratko svratila, bilo u prolazu, vidimo da budim pešte, pa smo je svratili da eto, malo popričamo prozorom. Ćao. Ćao. Hvala, ćao, srećno.